Pozdrav svima, dragi prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam iz mog lepog zelenog studija. Trava je ovdje lepo porasla, tako da vreme je da se kosi. E sada, kada će vlasnik ovoj parcele to uraditi, to ne znam, ali u principu spremna je za kosidbu i mislim da će to u neko dogledno vreme doći sa svojim mašinama i obaviti taj posao kosidbe na ovom prostoru. Evo, danas smo imali onako malo oblačan, malo sunčan dan. Bilo je malo i kupanja i malo sunčanja i obavljanja nekih drugih poslova. Tako da, eto, hvala Bogu da konačno onako se vrati neka ravnoteža života i malo da bude opuštenije, i što je dobro za svakoga od nas pojedinačno, jer kada su nam živci prečesto dugo napeti, onda to nije dobro za našu psihu, nije dobro za nas, nije dobro ni za ljude oko nas, jer smo manje više nervozni, manje više napeti i prosto ne funkcionišemo najstabilnije u odnosu na naše najbliže, pogotovo ukućane, one sa kojima živimo. Ali evo, sada imamo tu situaciju da je sve to malo relaksirano i malo je opuštena situacija. Mnogi su već otišli na letovanje, neki su otišli na more, neki na planinu, neki na jezero, ko je gde stigu i ko kako može. Dakle, prosto u nekim delovima ove naše zemlje, Crna Gora, Makedonija, Bosna i Hercegovina, može da se putuje bez bilo kakvih testova i bilo kakvih potvrda, prosto samo vam treba lična dokumenta, lična karta i idete. Tako da je to prilično dobro. Što se tiče Evropske unije, oni nešto zanovetaju i nešto pametuju. I koliko vidim, u Hrvatskoj isto to traže PCR test ili potvrdu o vakcinaciji, da je vakcina zadnja primljena pre 14 dana ili ne znam već, traže neke detalje kao u Evropskoj uniji, mada u Nemačkoj recimo to ne traže trenutno. Što se tiče Srbije, tako da se u tranzitu može proći bez problema i otići za Nemačku i biti tamo neko vreme, što i nije loše, jer mnogi još uvek finansijski zavise od svog boravka tamo i mogu da dobiju novac jedino tamo da zarade, tako da eto, mnogi odlaze tamo da bi tako nešto i uradili. I sve u svemu, događaji u toku ovoga leta će biti tako niskog intenziteta i ja verujem da je to nešto onako zatišje pred buru, koja će od jeseni vrlo verovatno krenuti onako prilično frontalno u celome svetu, jer postoje nagovešta i da će se ići u tom smeru. I imamo to alfa, beta, gama, delta, sojevi, sad smo u delti došli, dakle, i to je samo u stvari još jedna numeracija ili imenovanje nečega što se već koristi u ovoj pandemiji i što je prisutno i što jeste tu. I svakako, svakog dana iznova i iznova mi trebamo da ostanemo normalni. Svakog dana iznova i iznova mi treba da živimo, da egzistiramo, da postojimo i da nekako preživimo sve ovo vreme, svu ovu krizu, koja nije izgledno da će se brzo završiti. Ja mislim da je to ono što ljudima najviše smeta, jer obično kada se dešava nekakav rat, mada je neko rekao, čini mi se, to sam čuo u nekom razgovoru, pa kaže, ovo je rat protiv čovečanstva. Koliko traju ratovi? Pa 4 do 5 godina. Tako mislim da i ovde. I ono što ljude najviše zbunjuje, to je kolika je izglednost da će se ovo sve završiti u neko skorije vreme, a nema naznake da to hoće da se završi, jer čak i oni koji su primili vakcine, prosto i oni imaju to da moraju nositi maske, aj sad su to malo popustili, ali stegnuće oni od jeseni kad krene kijavica tu priču ponovo, jer ljudi će biti prehlađeni i opet će to sve biti delta soj, vrlo opasan, koji je došao ne znamo dakle. I onda će se vratiti ona stara priča i tako cela jesen i celo proleće, jer je to uglavnom vreme influence, kada su ljudi vrlo, vrlo prehlađeni i prilično bolešljivi.
Onda će opet možda tamo na leto, kao i ovo leto, malo da se spusti lopta i tako u krug. I prosto ono što se zove nova normalnost, oni hoće da kažu da trebamo da se naviknemo na tu novu normalnost, da će to tako da funkcioniše od sad u buduće i nadalje i da se ne treba nadati nečem boljem. Dakle, bit će maltretiranja ovog i onog s jeseni, s proleća, onda preko leta mala pauzica i onda opet tako isto. Međutim, to svakako, pored svih tih planova koje postoje, i to je sada potpuno jasno da postoje, i vrlo je jasno i kad su obznanjeni i kada su rečeni, i sva ta oprema koja je nabavljena za ovu priču je uplaćena godinu i po dana ranije nego što se sve ovo desilo od strane država sveta, dakle ima uplate kako je oprema uplaćivana, tako da ništa nije slučajno i svi podaci relevantni i manje relevantni su tu prisutni. Ljudi jednostavno to mogu da vide i shvataju o čemu se radi, ali se ne može tu ništa uraditi da se to nešto sada popravi, promeni i tako dalje i tako dalje. Dakle, to ide tačno u određenom smeru. I taj smer je zapravo smer koji vodi u jednom smeru, u jednom pravcu, a to je ka drugom slavnom Hristovom dolasku. I naravno, u ovom vremenu, kada se govori puno o vanzemaljcima, o tim vanzemaljskim entitetima, mi vidimo da je tu zaista sada jedna široka lepeza informacija, pogleda na svet, ezoterijska, onda ta ufologija, onda imamo razne druge, ne toliko filozofske, nekako filozofija kao da je zatajila i kao da ne uspeva da odgovori na ovakve vremenske izazove kakva je ova situacija. I mislim da najkoherentniju sliku sveta, sliku sveta koju sada vidimo i sliku sveta koja će se stvoriti, najkoherentniju sliku daje sveta Božja reč, Biblija. Zato što u Božjoj reči, Bibliji, vidimo da ono što se sada dešava zapravo je ispunjenje Božjih proročanstava koja predstoje neposrednom drugom Hristovom dolasku. Tu se to prvenstveno odnosi na isceljenje rane smrtne, one zveri koja ima 7 glava i rogova 10 i jedna od tih 7 glava je bila smrtno ranjena. Ta rana smrti će se isceliti, kako kaže tekst. U 17. poglavlju se opisuje kada se ona isceli, to postaje osma zver, osma sila, koja ostaje veoma kratko, veoma, veoma, veoma kratak vremenski period i onda se tu istorija završava. Zapravo, u prethodnom videu sam govorio o tome, o Božjem sudu koji mora presuditi u odnosu na Boga, u odnosu na čoveka, u odnosu na Satanu, u odnosu na sve ovo što se dešava sada u svetu. Dakle, Božji sud mora presuditi nad time. I to sam isto spomenuo, kao što Haški tribunal imao je hiljade i hiljade i hiljade i desetine hiljada stranica različitih materijala. Isto to važi za Božji sud. Dakle, sve ono što se treba preispitati, treba se preispitati. I naravno, sve se posmatra kroz prizmu Božjeg plana spasenja. To je ono što je najvažnije što ljudi treba da shvate. Sve se posmatra na Božjem sudu kroz prizmu Božjeg plana spasenja, kroz Hrista, koji je car nad carevima i gospodar nad gospodarima, koji je ispunjenje Božjeg plana spasenja, koji je stvoren pre postanka sveta. Dakle, pre nego što je uopšte stvoren ovaj svet, Bog je imao plan spasenja koji je aktiviran kada je, eto, u ovom slučaju našem, čovek je pao, pa mi imamo, neću da kažem čast, ali imamo tu nesrećnu sudbinu da Božji plan spasenja treba nas da izvlači iz gliba propasti, iz gliba greha u koji smo mi upali. Tako da zapravo to je nešto što je prisutno i taj Božji sud upravo treba da odgovori izazovu Božjeg njegovog plana spasenja kojeg je on načinio i odgovora ljudi na taj plan spasenja, odgovor političkih struktura, upravitelja i knezova ovoga sveta. Zašto? Zato što, kao što možda je dobar primjer toga faraon, njemu je ponuđena ta čast da pusti Izraelja, da proslavi Boga velikog, silnog i moćnog i da jednostavno se Božja volja, Božja milost ispuni nad Egiptom i da njegov narod, Božji narod koji je bio
Micraimu, dakle jevrejski narod koji se tamo veoma umnožio, da oni budu pušteni i da mogu da jednostavno da se vrate u zemlju, to jest da dođu u zemlju koju je Bog namenio za njih. Međutim, faraon to nije hteo. I onda je taj Božji plan koji je imao da se proslavi faraon i da se Božje ime proslavi nad faraonom, morao da se ispuni na jedan potpuno drugačiji način. Ja mislim da je slična situacija i sa ovim svetom. Bog ima nameru da se njegovo ime proslavi ovome svetu kroz njegovu reč, kroz spasenje, kroz Hrista, kroz dar večnog života, kroz dobru vest evanđelja koja se propoveda svakom kolenu, narodu, plemenu i jeziku, ali ako kolena naroda, narodi, plemena i jezici se ne poklone Bogu, ne priznaju Hrista, ne prihvate njegovu istinu, onda će se događaj odvijati po sličnom scenariju kao u Egiptu što su se odigrali. A može drugačije. Dokaz da može drugačije je Babilon i Božji narod koji je bio zarobljen u Babilonu 70 godina ropstva. Nakon 70 godina kaže tekst da će Bog izvesti svoj narod iz Babilona. I tu imamo Darija, imamo dakle više vladara koji su izdavali dekret da se Božji narod može vratiti u na teritoriju Hanana, Hananske zemlje, i da obnovi hram i da sve to obnovi Jerusalim i da se obnovi državnost Izraela. I oni su to uradili i Božje ime se zaista Kir, persijski car je recimo izdao dekret da se svi vrate i da niko ne sme da ih dira i da mora da se da novac, da se izgradi hram, da se to sve obnovi itd. o carskom trošku. I onda vidimo zapravo da se Božje ime tu proslavilo na jedan poseban, specifičan način. Ovo vreme ima mogućnost da prođe kao što su bili Darije, Kir i drugi vladari koji su bili u Medopersijskom carstvu, ili da prođe kao što je bio Egipat sa 10 zala koja su se izlila nad Egiptom. I ono što nam kaže knjiga Otkrivenje, uprkos svoj ponuđenoj milosti Božoj, ovaj svet će izabrati da kaže ko je Bog, ne znam Boga i neću pustiti Izraelja. Jednostavno, ovaj svet će izabrati pobunu protivu Boga, protivu istine, protivu spasenja, protivu Hrista konačno. Kaže tamo Otkrivenje, u više tekstove izveštava i kaže nečisti duhovi su otišli vladarima ovoga sveta da iskupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. I onda u 19. poglavlju imamo opis kako su se vladari, upravitelji sveta, skupili da ratuju protiv onoga koji je car nad carevima i gospodar nad gospodarima. Dakle, ovaj svet u kojem mi danas živimo, i mislim da cela ova priča vezana za ovu plandemiju koja je danas prisutna u svetu, također cela priča vezana za sve ovo što sledi, zelena nedelja ili ekološka nedelja, dakle taj sastanak koji treba da se odigra negde u novembru ili u decembru mesecu pred kraj ove godine, iz 200 država sveta odlaze predstavnici tamo, o čemu sam također nešto govorio. Dakle, sve je to priprema sveta da stane nasuprot onoga što Tvorac kaže, jer je Sotona ponudio ovome svetu drugačiji model postanka svemira, drugačiji model postanka bioloških vrsta, drugačiji, to je evolucija zapravo, i ljudi su prihvatili taj koncept laži, obmane i prevare. Što je najgore, to se uči u školama, osnovnoj, srednjoj, na fakultetima, na magistarskim studijima, doktorskim, postdoktorskim studijama. Jednostavno se rade i pišu radovi na tu temu i to je danas kad neko o tome diskutuje, kaže ti normalan, pa ti znaš, itd. Ali to znamo jednostavno da nije u skladu sa rečju Božjom. I naravno sve će izabrati tu stranu mraka, stranu koja je nasuprot Bogu. I isti scenario koji se odigrao sa Egiptom, u stvari ne isti, bit će mnogo gori nego sa Egiptom, jer u Egiptu su uglavnom stradala materijalna dobra i prvenci, i tu se završilo sa prvencima, svi ostali su ostali da budu živi. Međutim, za naše istorijsko vreme, za drugi slavni Hristov dolazak, znamo pouzdano i zasigurno da kada se budu događaji odigravali, kada se čaše gneva Božjega budu izlile na ovaj svet, ostaće samo šerit, taj
mali ostatak Božji koji drži zapovesti Božje i ima veru Ješue Hamašijah, dakle ima veru Hristovu u sebi. To su oni koji su, koji idu za jagnjetom kud god ono pođe, koji imaju ime Božje na svojim čelima napisano. To su oni koji su obučeni u haljine Hristove pravde, koji su ubelili svoje haljine u krvi jagnjetovoj, koji duhovno vide jer su namazali oči svoje tom mašću Duha Svetoga da vide i koji dakle su se obogatili u Hristu besplatnim darom kojeg nebo nudi jer su prihvatili veru koja kroz ljubav radi, a to je zlato pretopljeno u ognju, jer zapravo vera se kali kroz različite poteškoće koje će doći na ovaj svet, a zaista će biti poteškoća i tu će biti test vere. To je zlato koje je pročišćeno od svih primesa. Tako da svim imamo nekakvu sumnju kada govorimo o veri, svi imamo nekakve strahove, nekakvu neizvesnost, pitanja mnoga i malo odgovore, dakle kako će se desiti ovo, kako ono, kako će nas Bog kroz ovo provesti, kako će nas kroz ono provesti. Dakle, ima različitih pitanja koja mi postavljamo, to jest koja naša vera postavlja u odnosu na Boga, u odnosu na istinu, u odnosu na spasenje. Ali ono što je zasigurno i što trebamo znati, što trebamo razumeti, da oni koji su Božji, oni će izaći kao pobednici. I Hristos kaže, evo stojim na vratima i kucam, i ko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu, večeraću s njim. Dakle, to je najintimniji odnos kojeg možemo imati s nekim kada ga pozovemo na večeru. To je veliko prijateljstvo, velika čast i Gospod nam ukazuje čast time što hoće da večera sa nama, da bude u našem životu. Kaže, koji pobedi kao što sam i ja pobedio, daću mu da sedne sa mnom na prestolu mojemu kao ja što pobedih i sedoh s ocem svojim na prestolu njegovu. To je Otkrivenje 3. poglavlje od 14. stiha pa do kraja. Imamo taj opis. Dakle, onih koji će na kraju izaći kao pobednici. Tako da, u suštini, ovaj svet, prema Božoj reči, neće izabrati Kirov ili Darijev put. Dakle, to je put da pusti Izraelja i da blagoslovi narod Božji, da blagoslovi taj njihov posao na izgradnji hrama, nego će se ovaj svet ponašati poput oholog paroh faraona, koji je smatrao da nema Boga, da je on Bog i da neće pustiti Izraelja. I on kaže, ako se ikada desi da ja pustim Izraelja da ide da prinese žrtvu tvom Bogu Mojsiju, kaže, onda je tvoj Bog zaista Bog. I zaista, ako se ikada desi, kaže on, i to se desilo, i Bog Izraelja je zaista jedini istiniti pravi Bog. Dakle, ništa od egipatskih bogova, ništa od te sile Egipta nije moglo da se suprotstavi moćnom, silnom Bogu. Koliko god da se vladari ovoga sveta skupljaju za boj protiv Tvorca, koliko god da oni pokušavaju na svaki mogući način da zadrže svetsko stanovništvo u kandže spiritizma i okultnog, ipak Bog ima posljednju reč. Bog je u Egiptu imao posljednju reč. Bog će u događajima koji se odigravaju u ovom svetu imati također posljednju reč. On je Alef, on je prvi i on je Tav, on je posljednji. I osim njega nema Boga. Dakle, ne postoji ništa u strukturi svetskoj što se može suprotstaviti Bogu, njegovoj sili i njegovoj moći. Sada neki postavljaju pitanje, zašto sve mora to tako da se desi? I ona narodna poslovica, koja u suštini i nije loša, koja kaže, ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka živuljka, to je svaka zver, pokaže trag. Zapravo svi ti događaji koji se odigravaju u ovome vremenu, događaji koji prethode drugom Hristovom dolasku i sav taj izbor koji postoji u establishmentu ovoga sveta i kod običnih ljudi koji također donose odluke u određenom smeru i određenom kontekstu, zapravo će samo pokazati ko je na čijoj strani sve vreme bio. Jer u vreme koje sada imamo, u vreme kada je relativni mir, pa još uvijek je relativni mir, manje više, kako kaže tamo jedan naslov jedne knjige, svako je normalan, dok ga malo bolje ne upoznaš.
Suština je u tome zapravo da je ovaj svet takav, da ljudi mogu da glume. Međutim, kada dođe super kriza kao što je ova, onda maske padaju i onda se sve razotkriva, onda se sve pokazuje onako kako jeste, kako je u suštini. I naravno, to će se desiti sa ovim svetom takođe na samome kraju. Maske će pasti, sve će se otkriti i sve će biti potpuno jasno, dakle, ko je na kojoj strani. Zbog čega je to važno? Zato što će u Božjim svetim ljudima, zbog onog suda kojeg sam spomenuo malo pre, Božjeg suda, biti otkriven karakter Hristov u potpunosti, lepota Hristova i ljubav Hristova, a u ovim drugim ljudima koji budu stajali nasuprot Bogu, bit će u potpunosti otkriven pobunjenički, oholi, drski, naduveni karakter Satane. I kada dođe konačno odvajanje ovaca od jaraca i kada dođe odvajanje pšenice od kukolja i od drugih korovnih biljaka, semena korovnih biljaka, onda će tačno se pokazati ko je ko. Zašto? Zato što oni koji su zli, njima nije potrebno nikakvo suđenje. Oni su svejedno već osuđeni. Ali sve dok su zli ljudi, dobri glumci, onda to prosto, neko će reći, ali kako mi to znamo? Međutim, događaj će se toliko usložniti, kako kaže Božja reč, do te mere da će sve maske pasti i ono što su ljudi suštinski, to će se pokazati u njima da oni to suštinski jesu. Oni koji su suštinski zli, izabrali stranu zla, zapravo suštinski zli. Mi po prirodi imamo to stanje, ali ljudi koji ipak u sebi odgovaraju toj svoje savesti, okreću se Hristu, okreću se Bogu, oni doživljavaju određene promene i to je promena koja dolazi iz vere u veru, kao od Gospodnjeg duha, gde se menja um, gde se menja srce. Opet, s druge strane, oni koji odbace taj dar Božjeg evanđelja, njihova srce, kao kod faraona, biva sve tvrđe i oni postaju sve okoreliji protivnici Božji. Tako da ćemo imati dve vrlo karakteristične, prepoznatljive osobine kod ljudi. S jedne strane će oni verujući iz vere u veru napredovati u sili Gospodnjega Svetoga Duha. S druge strane će oni koji su se suprotili Bogu, ali glumili nešto, onda će iz maske pasti i njihovo srce će bivati sve tvrđe i bit će sve okoreli, baš kao faraon, sve okoreli protivu Boga, da je taj faraon i kada su svi prvenci bili pobijani u Egiptu i kada je pustio Izraelja da ide, njegovo srce se nije promenilo, bilo je i dalje užasno okorelo i onda je on doneo sudbonosnu odluku, to je sa smrtonosnu odluku po ceo Egipat, da krene u poteru za Božim narodom Izraeljem i da ih vrati nazad, da budu i dalje robovi, da ih nikako ne pusti i bili su potopljeni ta najelitnija vojska, ono što je ostalo od nje, od celog Egipta posle 10 zala, bili su potopljeni u vodama Crvenog mora, jer Boži narod je prošao kroz vodu Crvenog mora, a egipatska vojska je tamo bila apsolutno uništena. To će se isto ponoviti i sa ovim svetom. Ljudi će proći kroz trube, kroz 7 čaša gneva Božjega i kaže tekst nedvosmisleno i kada čitamo trube i kada čitamo, kaže ne pokajaše se od zlih dela svojih, od čaranja svojih, od klanjanja likovima, kamenim, srebrnim, zlatnim. Nema pokajanje. Tamo kaže u Otkrivenju, kada čitamo da oni žvaću jezike od bolova koje trpe i od muka koje je snašla, kaže i ne pokajaše se, nego huliše na Boga i na ime njegovo i na kuću njegovu. Dakle, vidimo da je taj njihov stav, maske su pale, gluma je prestala, sada oni hule na Boga, oni govore protiv njega, oni ustaju protiv njega i oni zapravo, oni su u agoniji muke, ali kada bi mogli da zadave Gospoda, stvoritelja neba i zemlje, oni bi ga zadavili. Naravno, to neće biti moguće. Isti taj stav u svom biću ima i pali Hajle, Satana. Zato je ovo vreme dobro. A ona narodna poslovica kaže, čovjek padne s kruške, pa sedne, pa se malo odmori, pa malo razmisli, što se on pentrao tako visoko na tu krušku, što se nije dobro držao, pa se on mako dole. Tako i ovo vreme, ovog predaha koji sada postoji, je ipak
vreme, dakle to je jedna mala oaza koju Bog daje ljudima da udahnu, da razmisle, da donesu neke odluke, vrlo važne odluke, jer sledi fotofiniš. Dakle, a kada počne fotofiniš, tada će biti mnogo teže donositi odluke nego sada u ovom vremenskom intervalu, vremenu u kome sada živimo. I zato je važno iskoristiti ovo opuštanje, ovo letnje vreme za dobre odluke, da se izabere dobra strana, prava strana, Božja strana i da možemo da idemo tim putem, putem spasenja koji je Hristos trasirao, koje je Hristos uspostavio, koje je Hristos obezbedio i koje Hristos čuva svojom nebeskom vojskom, da svi koji hoće da prođu tim putem, da mogu proći koliko god da postoje smetnje s leve i s desne strane, svi koji se uzdaju u Gospoda, oni će proći kao pobednici tim putem. On je vrlo uzan, za razliku od širokog puta koji vodi u propast, i malo ih je koji idu tim putem, i malo ih je koji ga uopšte i nalaze, ali ne može drugačije. Tako da trebamo pronaći taj put i zabrati i hodati njime. Tebi, Bože naš, silni, sveti, pravedni, sila, slava, moć i čast neka je za tvoju ljubav i milost. Slava neka ti je što će maske spasti i što će se pokazati šta je u srcima ljudi. Blagoslovi nas da sada u vremenu kada se donose suštinske odluke za život ili za smrt, da donesemo odluku za život, da idemo uskim putem, da hodamo sa tobom, da bi nas ti sačuvao i blagoslovio i pripravio za tvoj skori dolazak. Blagoslovi, drage prijatelje, čuvaj ih, čuvaj njihove domove, porodice, njihovu decu i pomozi im da sada, kada je potpuni predah, da mogu da razmisli, da donesu odluku za sebe, odluku koja će se ticati njihove večne budućnosti i da svi mi u tim dobrim odlukama za tebe ostavamo na uskom putu, da nas ti čuvaš, štitiš i vodiš i blagosloviš do dana tvoga dolaska. U Hristovo ime smo te molili, uzvišeni Bože, večno. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.